svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobroveče. Večerašnjeg gosta snimila sam prvi put pre 20 godina za emisiju Balkanskom ulicom za televiziju Politika koja više ne postoji. Došao je tada na snimanje u jednu kafanu na Neymaru, direktno od kardiologa koji mu je tog dana zabranio konzumaciju alkohola. Moj večerašnji gost je hteo da prevari gledalce i sipao je sok od jabuke u čašu i tri kockice leda da ne bi gledalce razočarao. Jeste, igrao sam Crne mace u kafani koja se zvala Mi znamo kako. U Kolašinu to je bio slogan zajedničke partije DPS, SMP su bili zajedno. Tada su Milo i Momir bili zajedno. I to je bilo Mi znamo kako, a onda je bilo Sigurno, a onda su se razdvojili. I onda je ova kafana, što je metar odavde, bila Milova, a ovo je bila Momirova. A koji ste višli? Ja uđem u ovu gdje su Momirovci i počnem da tapšem Milo, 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 a oni... Šta ti je Petre? Au, ja, oprosti, mom, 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 a njegova slika ovolika momova tu. S brkovima i ono, znaš. A onda uđem kod ovih. Mo, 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 mo. Šti poludio, ja nemam reći. Au, ja. Tako sam pokušavao da im relativizujem značaj tih značajnih političara i da im kažem, da im ukažem da nisu oni najbitniji, nego najbitniji su njihovi najbliži. Kao što su sad došli valjda do mozga i do glave. Političari će doći, zavesti i otići, a ne možete sedeti ovako s jednim društvom, a preko pjace ovako idu trojice, a neko, pogledaj ih, ove SMP-ovce. Koga bre? SMP-ovce. Ja kažem, kako se zove onaj mali, onaj Šole. He, a šta ti je? A brat od tetke, pusti govno. Brat od tetke, pusti govno, hoćeš opet bratoubistvo, bratoubilački rat. Malo pre smo imali tonsku probu. Govorit ćete večeras zapisa o Vladimiru Stevana Rajičkovića. Ima tu neki stih, on hoće pesmu o tome koliko pati, kako ga tišti sve. Kako biste vi večeras Balkansku ulicu volali? Kakvu? Da. Znaš šta, Vesna, ti možda ne znaš, ja sam živeo u Balkanskoj ulici. To ne znam. To mi niste ni onda pričali. Pa ne mogu sve o sebi, pa to ne bi stalo u sabranim delima. Dobre. Želi Balkanske kao student? Krećem iz skromnosti, kao i moja. Živio sam u broju 28, nekad kao... To je bila jedna drvena zgrada koju, nažalost, okupacija i naleti ove surove urbanizacije su zbrisali. Nema više. Ne. A bila je kuća kao Raskoljnikova, tako su mi govorile devojke koje bi ponekad svratile. Jedan put je jedna mi predlagala baš da to igram, ja odvedim tamo, ona kaže, Pučila plače, pa gde ti stanuješ, pa ti normalno, živiš ko medved. Znači, lepo je kad zamišljaš, ali kad vidiš, i to baš tako. Kako si stanova po Beogradu promenili? Teško. Teško reći, stvarno, jer mojoj dragoj ženi Snežani više sam dosadio kad idem u kolima, ona voze, ja kažem, evo ovdje dušo, vi tu sam bio, tu je bilo, ona kaže, molim te, nemoj više, bre, evo, da ti nisi stanovao u stvari. Ovi dana, kada sedite s društvom, o čemu pričate, najčešće? Pa, ako je lepo vreme, gledamo lepe devojke. Lepe devojke, dobro. To Beograd tu tradiciju nije napustio, to mi je drago. To je pokazatelj života i svega. Ovo ostalo ima, nema, ali devojaka ima toliko da ne moraju da budu na akciji. To sam rekla ekipi
da ste vi danas gost. Svi ste bili jako srećni, jako uzbuđeni. Jo, dolazi Petar Božović. Pa nije lako. I jel osjećate vi tu ljubav koliko ste voljeni? Da, često. Da. Čak i u onim sredinama gde sam označen kao drugi neprijatelj. Aha, u Crnoj Gori. Matija je prvi, vi ste drugi. Ne bih sad pominjao loše stvari. Nećemo, dobro. A i tamo vas vole. I da. Najviše. Pa, šta će? Tu ima nešto, to je jedno pitanje kako se izdržava popularnost i ovo. Čitao sam neke stvari koje su mi dosta pomogle. Piše ovako kako čovjek, ako ne poklekne pred negativnim stvarima koje mu se dešavaju, ako ne poklekne pred neuspesima i ne podlegne u uspesima da se uznese i tako dalje, postoje razne upozorenja i ne uznosi se i tako dalje. I ne. Ja bih imao more ovih primjera da ti kažem o ovom poslednjem odivljenju i šta danas narod sve govori, ne misleći ništa. Devalvacija reči je takva da kad se pozdravlja, svi su carevi, legende, kraljevi i tako dalje. Top! Ili si u punom fulu. Fulu, tačno. Da. Ali, da ti ispričam jednu zanimljivu stvar koja se tiče kad te ljudi ne vole. Aha. Tiče se Balkanske ulice. Tada sam stanovao u Admirala Geprta, to je odmah dole. I sedimo u onom tržnom centru, bio je tada novo otvoren. Tako i tu Žika, šef prodavnice tepiha iz Srbija, teksta koja gora iznad, gde je arhitektura isto, ova urbanizam učinio svoje nedelo. I tu se mi dogovorimo i kaže Žika, kad prolaziš sutra, srati kod mene, imam rakiju, znaš kako. I ja sutra dan idem na probu u Narodno pozorište. Stoji Žika ispred radnje, stavio ruke iza leđa. I ja onako idem i da mu se javim, ja vidim, on gleda tamo. Ja onda izmakam se pomalo ovako da ga zagledam, ništa, on gleda i dalje. Ja kažem, Žiko, ništa on. I meni odmah kroz glavu, pili smo, uvredio sam ga, Bože, dragi, šta mi je bilo. I onda mi ja pet koraka kažem, ma nisam mu ništa, ja rekao, Žiko bre, šta se ne javiš ti? On mene gleda, kaže, Petre, mrzim te ko Nemca. A kaže, šta sam ti rekao, šta sam ti uradio, bre, ti normalno, kaži mi, ajde ja ću da se izvinim odmah. Gledao sam te sinoć. Davao se film Živka Nikolića U ime naroda. Au, ja kažem, dobro, dobro, doću, ja počem odne na rakiju. Ali nije stvar tu. Tada sam igrao Ibsenovu divlju patku. Jedna divna predstava. Tako. I gospođa Vuka Dunđerović je učestvovala. Ja sad uvek imao sam običaj da pre početka predstava odem kod nje. Dobro večer, gospođo, kako ste? Tako fin sam, kulturan sve. Pa i meni lepo što sam takav. Dobro. I ja tako idem po svoj kolač da se osetim lepo i kažem dobro večer, gospođo. Znaš šta? Gospođa Vuka Dunđerović, ne gledajući me isto, kaže, dragi kolega, molila bih vas da mi se jednu nedelju ne javljate. Ja sam bio zgrožen. Prvo ja u kafani nikad nisam bio s njom nigde nasamo, a drugo, ja žene ne vređam. I kažem, izvinite, molim vas, pa čekajte. Gledala sam vas sinoć. Ma dobro, ja meni lakše kažem, pa gospođa, vi ste glumica, vi ste pa vi znate šta su uloge. Ali bili ste toliko odvratno uverljivi. I ja nedelju dana nisam. Čak posle sam otišao, tačno nedelju dana, ona mi rekla, da li može još dva, tri dana da produži? Dva, tri dana pauza. Ste bili nekad stvarno bezobrazni? Ja sam u školi
Pa ne znam. Valjda jesu. Jeste. Da, imalo je trenutak kad sam malo podivio, ponesete ovaj neki uspeh, a još nisi zreo za to. Imao sam nekoliko nekih neumerenih ovaj, po kafanama ovaj, reakcija u kojima je bio stariji momak i uvek imao sam sreću da nabasam na njega. On je bio mangaš i bio sam mu simpatičan. Ali ovako ja počnem da malo brljavim to nešto, da neke diskusije ja vodim nešto kao... Ja ne znam ni šta, ali što kažu u Crnoj Gori, velja se. Malo mu je ovo, pa još da, velja se. Tako ja, kako ja daš. A on gleda, dođe vam. Šta ti je, bre? Smiri se malo, bre. Sve ti je u redu, samo ti nisi u redu. Da, bilo je to, ali to, mislim, dobro je što sam bio svestan posle toga. Jeste. Jer je govedo ništa ne nauči, to moraš da ga biješ. Ali ima i goveda. Ima. Kojima to postane stil. Aha. A stil je, kao što je rekao čuveni Francuz, l'homme même. Kako ste to lepo izgovorili. Buffon. Aha, dobro. Oui? Dobro. Voulez-vous la prepre... Avec moi ce soir. To je bilo od Francuzga što smo mi znali, pa devojka ima govorila, čula prpr, to ne postoji ništa, ali je ovako lepo. Lepo zvuči. A recite mi, je bio neki kontinuitet, pošto su ipak ovi prostori, recimo od 10 godina, da vam sve bilo dobro? Imate i ljubavi, i para, i uloga, i sreće. Sve onako bilo dobro. Bilo je. Bilo. Bilo je. Bio sam građanin sveta. Nikad nisam smeo mom sinu da ispričam da mi je jedne godine bilo dosadno u Parizu. Jer sam 3 puta bio i 3. put sa ansamblom Atelier de Sandouze, na čelu sa divnom Mirom Trelović. Tada sam u Parizu slavio rođendan, dolazila policija 5 puta u jedan hotel. Vratio se iz Meksika, jedan sam... Qu'est-ce que se passe? Ovako kao Francuzi, začuđeni. Bijene to ne, ali... Sećam se kao tog... Bili smo toliko putovali po svetu da je globetrotter, da je čak bilo slučajeva, da kažeš, ja opet će da dođe ova, ona spadjolka, da će doći ovaj, da će doći ovi, ušto su ovi dosadne, kod da su ti komšije, znaš, pa svud se viđamo. Znaš, ljude iz Šekspirovog teatra, priča sa njima, iduće godine dođu, šta je bilo sa onim, ja, onaj se drogirao i umro, mi žalimo, da što je kakva porodična, globalna atmosfera. Još od studentskih dana, tada smo imali taj evropski skup u Avignonu. Tu se skupe studenti akademije iz svih ovih, kako se zove, iz celog sveta. To druženje nekako to... A tada sam, ja sam tada prvi lansirao te farmerke, presekao sam ih ovde, isekao tu, imao sam dobre gumiđonke. I radio sam neki film i stavio pare tu, bile se crvene one ovako. Došao, svratio do Kolašina, uzeo jedno stegno ovče, stavio ga u ovaj najlon, a onda u vreću i uzeo jednu flašu loze, ovako jedan probušeni šešir i krenuo u put. U Avignon. I tamo... Dođemo mi jedan večer, sedimo se ovako, neki Belgijanci, s njima sam se družio. Bio jedan slikar iz Pariza i jedna Žuzel koja mi se dopadala. I sad gledamo šta ćemo. Pa svi smo studenti na neki način, nema tu baš mnogo nečega. Ali ja prethodno otišao u banku da razmenim pare. I šta sam doživeo? Gledam okolo, ali nigde nema ovih, kako se zove, šaltera. Nema ono, ovo što
Đerđ Konrad opisao, mađarski Nobelovac, sjajno u onom romanu, kako socijalizam pravi grbavce od svojih ljudi. Nego sediš ovako, ja kažem, gde je ovde fotelja, ovako kaže, prilazi jedna, ovako, ko ti, zgodna. Silvu ple, ja kažem, žive sam žerv. I gledam ovako, valute, dinar. Dinar, piše. Piše, sred dinar. Avignona. I ja izvadim jedno nekoliko njih crvenih i dobijemo. Dobijemo one šužbine fino. I sad u tom restoranu sedimo i gledamo onaj i vina crna, Chateauneuf ovo, Chateauneuf onaj, Chateauneuf di pap. Papski Chateauneuf. I ja kažem, a ovi kažu, no, kažu, zašto no? Se trošer, skupo. I ja onda, naravno, onako... Gdje skupo? Gdje skupo. Ne znam da li je to bilo jugoslovenski, ali srpsko-crnogorski jeste sigurno dvije botilje. A čekajte, prva nagrada je bila, kako beš i ovo, da ste mi rekli, set čaša jagodinske pivare. Da. Je vam to bila prva glumačka nagrada? Jeste. Jeste. Su razbijene sve? Jeste, tokom seljenja nisam nijednu zadržao. A dugo sam ih nosio ovako. To je bila ovako, bio sam jako uzbuđen. I tada mi je, baš mi ih isprišao i kare... sa cigarom po meni. Radujte se toj nagradi. Nikada se nećete više radovati ni jednoj kao toj. Što ga gledam, misli se, možda je malo pretero, pa ja očekujem, mislim, kad će taj Oskar više. Nego on, ali je to istina. Ja sam jedva čekao, mislim da je bilo 150.000 novčana i ja sam to jedva čekao da sve častim u ateljeu, da to brzo potrošim. Kako vam nedostaje iz ateljeja? Svi. Uglavnom sve Mucija Draškića. Muci vas nedostaje. On je uništio duh tog pozorišta, napravio bulevarsko pozorište. Ali to kad prevagne ta, onda ga svi slave, vidim, ima svoje ćošen. Ko pobedi, bravo. A ovih dana vam nedostaje pozorište što se ne igra? Da, meni nedostaje od kad je prestalo da se igra. Ali sad, eto, dešava se jedna čudna stvar. Šta? A mi smo započeli komad Vasa Železnova i pred kraj, tamo da dođemo, prekinuli smo probe. Sad, odjedan put, treba da izađemo 9. septembra. Jer je doneta odluka na nivou vlade, stručnog štaba. Gledao sam to kako je stručni štab sam sebi skočio u usta. Kaže gospođa Kisića, mislim, pre toga, baš da je najveći problem, rizik, su zatvoreni prostori i to je najveći problem. Dozvoljava se ne znam šta, ali posle toga, kaže, dozvoljava su pozorišta i bioskopi, dobro, bioskopi ne postoje, do 500 gledalaca. Kako do 500, misliš, kako će to da stane? Ja kažem, setim se da za vreme celokupne ove propagande, predizborne kampanje, pa onda vreme COVID-a, pa rasprave između ove dične opozicije i dične vlasti, niko nije pomenuo kulturu jedanput. A zašto bi je pomenuo kad je budžet za nju 0,6? A nije ni 0,6. Nego je 2,02 je za medije, a 0,4 je za kulturu. I onda, mislim, pusti, kaže, kako je to perfidno. Perfidno, to me vređa, veruj mi. Da kaže neko, dali smo prednost kulturi. Ja se odmah setim osvajačkih ratova velikih sila, kad igrao ogromne vojske, one prvo puste baš i bozuk ispred da... Ovi što pucaju, vide odakle pucaju da poginu. Istina je, vidiš.
Nećeš me sprečiti, ja ti kažem. Poslali su je. Jel vidiš ti? I to baš u obliku ose. Da, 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 da. Kisička, vidi. Ja ti kažem. Možeš ti da se oblačiš kako hoćeš. I u osu. A možda je i kon, ne znam. Slušam. Slušam. I osjećam se kao, znaš, ono, pustit će to, pa mi onako ništa njih ne koštamo. Nije veliko ulaganje. Srknite stoko i šta nas bi. Jeftina radna snaga. Jeftina. A sad se igra na to, da li glumci, svaki glumac kaže, pa jedva čekam. Ali ne razmišlja o tome šta. Kao, mi ćemo to urediti. Pa u pozorištu je najgore to urediti. I kako? Pa je fudbalski stadion. Pa nije to fudbalska igra, ljudi. Ali čekajte, Petre. Sad, recimo, igra se predstava, Narodno pozorište, i vi dobijete ulogu i partnerka vam je Monika Belucci i morate se u vreme korone ljubiti s Monikom za potrebe umetnosti. Ja bih to odložio za posle korone. Stvarno biste to? Ne biste rizikovali? Pa s njom možda ranije i bih, ali sad teško. Teško, a? Teško. Imam kod kuće jednu koja je i Belucci, i Marilyn Monroe, i sve je. I Elizabeth Taylor, i sve. Sve je. I šta se čoveku više. A jeste sećate momente kad ste prvi put videli i tako rekli, ta? Da. Da. Sećam se. Da. Na Zlatiboru, u Čigoti. Sedeo sam ispred bazena, ona je išla tu, tamo se uzimaju peškiri, ja sam ju gledao. A čuo sam za nju, samo pre toga je nisam video. Što ne gledam nikog, onako kao, pravi se važno. Aha, normalno. U stvari da mi... Mene gledaju. Kad je ona tražila dva, o, jedan peški, a ja sam onako, dajte joj dva, molim se. Stvarno bilo tako da ti izmislili. Ma ne, pa ko ovo može izmisliti? I ona se okrenula, naspjela, hvala. E, sad ja rekao. Za vas kažu da ste najlepši, ona ide. I mogu li da popijem kafu s vama? Ona kaže, nasmeja se. Kad se ona nasmeja, obasija ceo sve. I ona kaže, idem u šetnju ja. Ja kažem, pa ja ću vas čekati. Kakvi ste, Petra? Gore, sat, jedan, šetnja, dosta. Dobra. Eto tako. I čekali. Ajmo sad neku pesmu, to mi je baš priča posle poezije. Hoćemo Stevu? Tu je Radmila Knežević, dobrodošli, hvala što ste došli. Moj omiljen instrument, violončelo. Ja jeste. Radmila Knežević je inače članica hora Prvog Beogradskog pevačkog društva i vodi dečju sekciju toga. Bravo. Predaje muziku, sa njima sam radio Lučnu Mikrokozma. To je inače, ja sam počasli član. Radmila, izvoli. Posle nekoliko dana sam osetio da se postepeno odvajam od svega onoga zbog čega je ovo zapisivanje i počelo. Umesto da izađem u susret Vladimiru, ja sam se vraćao poeziji, zapravo sebi. Istina, ometala me jedna čudna okolnost. Nikako nisam uspevao da se opredelim za način na koji bi pesma o bolovanju Vladimira Purića mogla ponajbolje da odgovara svojoj nameni, to jest njemu. Napokon sam rešio da i to saznam od njega. Pa kakva bi voleo da bude ta pesma, Vladimire? Onako prosto, jednostavno, kao narodna. Pomenuo sam i deseterac, čak i gusle. Međutim, posle dužeg ćutanja, on se sam izrekao. Pa neka bude onako ko ono kad je umirao Branko Radičević.
Po prvi put, od kad se poznajemo, kao da sam osetio kako se ovaj crni čovek u trenutku sasvim osvetlio iznutra i kako ga tek sad zapravo vidim. Iako je celog života bio zemljoradnik, težak, u njemu je, evo, pred kraj, ipak pobedio ciganin i lutalica sa lakom violinskom dušom. Vladimir Purić iz Sopota sela, bol boluje, evo, zima cela. U beloj sobi crn Vladimir leži, gleda. Za oknom sneg poslednji sneži. Prošle su već 2 godine od tada, evo pada i drugi sneg. I ja, pošto još uvek nemam pravih dokaza o njegovoj smrti, evo mogu pomalo i da zamišljam kako taj sneg možda i ne zavejava jedan daleki grob, nego se polako osipa po njegovoj crnoj kosi. Hvala, Petre. Celu poemu možete ima na YouTube-u, zapisi o Crnom Vladimiru Steve Rajičkovića. Predivno. Mogu da slušam po 20 puta dnevno. Vama, ko je pobedio, kao u pesmi, onaj što je nosio prve farmerke u Beogradu 59. ili neki ciganin, ili slavni glumac, Petar Božović? Ko je pobedio na kraju? Ko je pobedio? Pa to se čeka. Čeka se još proglašenje. Još takmičenje traje. Pa ja, nikad kraja. Takmičim se sad sa sobom. S godinama i sa, u stvari, nikako što sam stariji sve, mi je više stalo do moga posla. Više ga cenim, zato što verovatno ponekad se vratim unazad i setim se svega što gde sam sve bio, ne samo fizički, nego u mislima sa dušom, koja sam osjećanja sve promenio zahvaljujući poslu, zahvaljujući njegovoj izazovnosti. I to osjećanje pomešano sa saznanjem da ti Bog nije dao talenat da se praviš važan i da da se slikaš po naslovnim stranama i da pričaš svašta, ko što ja ponekad pričam, ali nego da služiš. Mi smo monasi. Šta će ti sve ovo što znaš ako to ne daš narodu? Prosta stvar, nije to ništa sad nešto veliko otkriće. Svi ljudi dođu do toga na kraju nekog završetka kruga. Zakona o pozorištu nema ni dalje. Nema. O filmu nema ništa. Pa nikad nisu dali. Ne daju ni sad, pošto imaju preča posla i tako. I šta ti ostaje onda? Da se buniš bar da u ime biljaka protestuješ, da zaustaviš pobesnele drvoseče, glavoseče, to je već, navikli smo na to, to nema veze, ali bar ove biljke sačuvamo, ovo što se odrazne. Kad ne možemo pozorišta, ajmo biljke. Dunja, tu je Dunja Ilić. One godine kad se Peter rodio, šta se dešavalo? Evropa, svet, Jugoslavija. Hajde da se vratimo u 1946. godinu. Najveća muzička zvezda bila je Rita Hayworth. Jeste volili više Ritu Hayworth ili Marilyn Monroe? Marilyn. Marilyn. Dvoumila sam se koju da stavim. Dunja, trebalo je Marilyn da staviš. Da, da. Skidaj Ritu. Kod nas ima malo zapisa. Što se tiče muzike, verovatno je to posledica rata, ali ovde imamo Edu Ljubića i Došla Drina od brega do brega. I Mara Đorđević. Mara Đorđević, da. Te godine je postala solista Radio Prištine, a nakon toga i pevač A klase Radio Beograda. Znate i ove kosovske?
Što se tiče svetske kinematografije, tu je bio Hitchcock i njegov film, premijera filma o Zloglašeni. Aha. Cary Grant. Kad ste išli prvi put u bioskop, da se sećate? Da. Da? U Kolašinu. U Kolašinu? Da. Bio bioskop? U Kolašinu su bili programi. Pitam. Znaš kako, u to vreme socijalizam je dosta dalo na obrazovanje. E, jedino ovako. Mi iz onog prvog dela osnovne, ili iz osnovne uopšte nismo smeli da idemo da gledamo uveče. Normalno. Večernje predstave samo. U podne nedeljom bilo je sviraj moju muziku. Tako sećam se jednog naslova. Jedan put sam nekako trebali o tetku i dala bi pare da idem da gledam neki kaubojski film, Indijanci, u boji nešto. U boji? U boji, rekli. I odem ja sa jednim mojim drugom iz sela i sad čekamo. Mestimo se i čekamo svetla koja će se ugasi i gledamo. Stalno gledamo kada će direktor da nađe ili neko ko. I tamo pred kraj, evo ti ga Milutin Bulatović digao ovako, počeo kamerama ovim očnim da stara i tu dođe ovako u red i ovako Božović, Vlahović, mrš napolje. Pazi, mrš napolje, bre, ja najbolji džak u ovom, nema, ustaj, bre, i beži. A je li bi vas gledao nekad Tito u predstavi? Ne, ja sam njega četvrbe. Gledao me možda Joška Broz. Joška Broz. Njegov unuk, koji je inače bio na krštenju mog sina. Stvarno? Pod Ostrog. Bili su ovi moja braća Vlahović i Veljkovi. I Joška se družio tada. Prosto bile. I sad bilo je zanimljivo kad kad su ovi počeli svešteniku da govore. Znači, tu došao ti Josip Broz, a vi tako, kaže, momci, nemojte, ovde se šalite, molim. Oni kažu, ne šalimo se mi, tu je Josip Broz. Ovo se iznervirao. Oni kažu, dobro, evo lična karta. Jel može? Može, Joška izvadi ličnu kartu, piše Josip Broz. Joj. Koliko godina ste imali kad ste postali otac, kad ste dobili sina? Mladi nešto? Nisam baš mlad, 29. 29, pa mladi za muškarca, mlado. Nije, kako, 29, 30 i neka godina. Pa 75. se rodio Draško. Jeste. To znači morao sam jednu godinu pre. 29. 29. Pa da. Žika Pavlović kaže, kad dobiješ dete, govorio je, to je život i se okrene ko čarapa. Je se vam okrenuo bio život? U tom momentu. Meni je jedna druga, ali slična, izreka mog profesora Milenka Maričića. Pero, dragi, dok ne rodiš sina i ne umre ti otac, nisi čovek. To je tačno. Da. Jer znam, rodio se Draško, ja sam snimao više od igre u... Da, sam snimao više od igre. Da, u Ivanjici. I završi se snimanje i ja sedem u nekog Renaulta. Idem da vidim porodicu i dam gas od Ivanjice do Beograda i moram uveče da se vratim sutra. I tako idem i sviram i seljak sa dugim ovim drvenim vilama do duše poče da se okreće i one vile idu k meni, ja ovamo idem i izbegnem nekako i stanem i kažem nemaš više prava da voziš kako hoćeš. Tačno. Tačno. Sada ćete noć kad ste dobili sina. Jeste lumpovali? Pa to je bio skandal. Šta je bilo? Ja mislim... Ne, prvo sam... To sam bio u kući. Pa sa... njenim, da? Bio otac i ova sestra Marinina. I onda sam ja... Pošto... E da, snimali smo tada... na ovom, na Topčideru, ona železnička stanica, i snijemo scenu kad ide i viče kume, zdravo, pokojni. Eto, tako i bilo.
Slobodan Đurić. A ovaj, cijela ekipa, pošto je romiljela kiša, šole i svi ovoga šotra, i svi dosadili ovima više, dosadili, naš ono. E, ja sam prethodno večer, baš sećam se, bio u klubu književnika sa Marinom i ništa. Pet ujutru nekome kuca i kaže, ajde ustaj. Molim? Ajde ustaj. Ja volim. Dragiša Mišović, ja tu. Krenem ovako, e sad dolaze dve sestre. I ja idem sa njom, one dve sestre. Gde ćete vi? Ta moć ženska, to sam osetio ono kao... Alo bre, budalo, gde ćeš ti, ti svoje završio, mršta mora. To sam osetio onako malo, malo me žacnulo. Kako ja to nemam pravo više ni na šta. I tako onda, gubio sam papuče, ne znam, nisam znao za sebe. Onda sam otišao u klub književnika, pošto sam pušio one cigare duge. I to je običaj da nudiš ovaj cigare, baš ove tompuse ljudima kad ti se rodi sin. A, nisam znala to. Jeste. Ja sam jedno 10 komada. Znam jedan moj prijatelj, neću mu pominjati ime, tadašnji nije prihvatio, ovako je pogledao kao šta će mi to i tako. Stvarno? Zabolelo me, ali znate kako je, toliko ima nekih bolova koji će ovako... Ceo život možeš da ga se setiš, da te podjednako zaboli, ali ga prekriješ i kažeš me, neću time da se bavim, ali sad, evo, trenutno. Sam se toga setio. Au, dole, ja napravio ovaj veliko slavlje. Pa smo išli gore u Luku, kafane divne, ovako. Tada je bila... Nikica Marinović otrila žena, ona mi... Petre, sada čuvaš porodicu, tako držalo mi je stalo predavanje. Baja Vujsić, ne znam, Đuđa. Olgica Stanisavljević, jo, mislim, kaka, Alija, Ali Grudić. I dole je bila, kako se zove ova... U Ivanjici, muzika. Ja došao, pobrljavio sam, bio uzeo ovaj mikrofon od pevačice. Pa najavio da mi se rodio sin. Ovo, pa ono. I sad oni su sve ovako trpili, ali bio je jedan tu, njih trojica braća, neki Sileđija. Sileđija, dobro. I koji ja prolazim, on me ovako otio, kada je te, bre, ti stizigač, znaš onako. I sad ja ovako, pošto se nago mi se ovako, mislim, mogu da ga šornem, mislim, ali se seti da mi se rodio sin. Ne, ja ovako ustanem, međutim, tamo skočio Panić, mali iz ovoga, koji tale, tatić sedi i bio, šta je ovo? I kaže, eno, biju Petra. Što biju Petra, bro, ja tađa. I ovaj ustane i ovoga zvizde. I to je bilo napeto nekoliko dana, znaš, posle... Pa, ne može bez tuče i bez... Ako ti se rodi sin, mislim. Što je govorio Milo iz našeg bifea, kad je bila 68. pa... Sećam se, sam bio u Dubrovniku, baš da jakljenu. Vidiš od jedan pun neki narod plače. U kostimima, u ovome, šta je ljudima? A drugi ne plaču. A ono, češki turisti, Rusi ušli u... I se došli u bifea Atelje 212, znaje se to. Naše glumice Ruža, jao, jadni ljudi, onda Mira Banjac, onda, znaš, tako sve. Ovi muškarci ćute, a Milo naslovio ovako... A ćute on, nije se obmešao u te posle, drži bifi onako malo. A koliko je poginulo ti je Čeha? Ovaj jedan, a on... Na našu bolju svadbu, ako trojica ne poginu, nije ništa. Nije bilo neko veselje. Dunja, imaš još neku priču? Imam. Iz koje godine? Početak karijere našeg Petra. Kad je bio početak karijere? 67. 8. Je li tako? Tako bilo.
To ti znaš. Samo pesma zna. Pobednik na pesmi Eurovizije bila je Španija. Aha. Petar sigurno nije gledao Euroviziju nikad. Ne. Ne. Ali sam slušao Vicky Leandros. Aha. A Beatles-e možda? Oni su tada bili u tom periodu najpopularniji. Da, Twist & Shout. Ovdje imamo Hey Jude. Znaš, društva bio je Kapičić ovaj... Košarkaš? Ni. Kapičić je bio s naše strane, Moka i to, to društvo smo tu igrali futbol. Aha. U onoj školi, Braća Ribar, koja se zove Petar Prvi. A njegov brat Zoran, on je Prislija obožao. Aha. A mi smo Prislija prezirali. Aha. Tu neko sladunjavo, znaš. Jest. Tu... A mi... Tamo Beatlesiju. A ko je ovo? Arsen Dedić, naravno, ne možemo njega da ne pomenemo. Arsena, ste poznavali, družili se? Stari moji. Vi ste jednom rekli da biste voljeli svoji unuci da otpevate svaku pesmu sa njenim imenom. Evo, možda nekog predloga iz te godine imamo Tomu Dravkovića i Gvozdana Rajičevića. Kad smo ovaj... statirali u Dubrovačkim igrama, pa tada se ga upoznao. Imao je čerku Sandru tada iz ne znam kog braka. Sandra, ti mi tako značiš. Javi se makar telefonom. Tako se sećam. Znaš ovo da otpratiš? Pa šta ti radiš, bre? Šta vi vežbate tamo? Šta je, bre? Da? Kradete I... Bogu dane, bre. Premijera još... filma bit će skoro Smak sveta. Aha, to je tad bilo. Pera Bonićević. Pera Bonićević. Sjajan glumac. Mi... Mi je najveći glumac, bre. Strašno. Mi je. Oh. Hvala, Dunja. Joj. Za Arsena Dedića, voli ste s njim? Kaže, snimio ja onog Čegovića, to je bilo ludilo. Ta ovaj, stvar. I bio sam ekskluzivac Jugotona. Aha. A Jugoton je bio zagrebačka firma, ali glavna moja filijala bila ovaj, u Beogradu. Obrad je bio glavni jedan naš prijatelj. I ja snimio tu play, long. Tada su bili Bonnie M. Jeste. Strašno popularni. E sad, draga moja, ovaj, da ti otkrijem jednu tajnu. Ajde. Ja sam bio ispred Bonnie M po prodaji ploče. I sad vidi s kim sediš i malo nežnije sa mnom. Malo, mislim, eto, bar na kraju. Znate kako ja vas volim. Volim i ja vas. Da vam kažem. Pre 20 godina kad smo pričali, tad ste pričali, posle su to i drugi objavljivali i pitali vas, cela ta priča o ocu nemačkom logoru, njegovom povratku, Golom otoku, vaših prvih par godina u Beogradu, odlasku, Kolašin i tako dalje. I tad ste prvi put izgovorili, to je bilo pre 20 godina, da vam je majka rano umrla. Ja tad nisam bila psihički sposobna da vas pitam nešto dalje o tome, samo sam ovako. Evo sad da vas pitam, ili se išta sećate, jel postoje trenuci kad... Da nekako oni, možete obris. Kad sam se igrao tamo na selu, znaš, ovako, oni, znaš, siroče, svi su me tako... Pa majka, on, pa on se nije, ne sjeća. Ja vičem da se sjećam. Oni kaže, gre ote, znaš. A ja se sjećam samo jednog kadra. Kog? Jedna žena u spavačici, bez jasnog lika, ustaje sa kreveta i okrene se. I ništa više. I ništa više. Ali taj kadar nisam mogao kod dete da izmislim, niti gde da ga vidim u okruženju. Ja sam znao da je to moja majka, sigurno, koja je već tada bolovala. Tad ste imali 57 godina kad smo prvi put pričali i vi ste meni, ja sam vas pitao da ste vi sad... Kako ja tebe nikad ne pitam za godine? Ja, ti stalno, ja, te imao si toliko godina da neću da znam. Ja sam tad imala 33, a sad nemam 33. Pa i dobro. Tako je bilo, pre 19, tačno, pa računajte. Eto,
I tad se mi rekli da vi niste, ja sam rekli, pa vi ste sad zreo muškarac, imate 57, vi ste rekli, nisam ja zreo, nego prezreo. A kakav ste sad? Vrlo, još malo visim, pa opadnem korak, kruškam, dole da se razbijem. Lepo vas pitam. Ozbiljan glumac, toliko staž. Ovo je najzbolje što mogu da vam kažem. Jedino, drži mi taj rad, stvarno. Ne bi mogao bez toga. Zato mi je ovo što sam pričao o pozorištu i taj odnos, jako me boli. Stvarno, vidi, uvređen sam tim odnosom društva prema. Pa evo, rekao sam za procenat, rekao sam i stalno ponavljam, moram da to ponovim. Evo, pogledajte Narodno pozorište koje je napravio Knjaz Miloš prodajući svijest. I tu su nabili tri ansambla. Nekadašnja Beogradska opera, pa to je sve bio. Bale je dolazio. Ja sam... Da li ti veruješ kad je došla Maja Plisetskaja, da sam ja upao, znaš kako? Preko fasade Narodnog pozorišta, one fuge što imaju. Da. Da bi je videli. Da. A sada ne mogu da naprave ovi lovani zgradu opere, da se Beograd ponosi koji svi normalni gradovi, nego sad najavljuju gradnju nacionalnog fudbalskog stadiona u trenutku kad je naš fudbal na najnižem nivou. Kome to treba? Kad gledaš u Beograd, ne možeš više ući. Gde je metro, alo, braćo? A operske pevače imamo koji drže opere širom sveta. Ozbiljna zvezda. Jest. Ali ne mogu, gde će? Pa to ovako uzmi dramu, operu, balet i još ansambl okolo i svirači i orkestar i sve to. Ne može to. Mislim, cela Skandinavija, sva mesta po Evropi će ti uvek prvo pokazati jedan, ako je mnogo poznat, muzej iz gradu opere. Jeste. Je tako? Jeste. Mi smo imali konkurs, jedan danski arhitekt. Nije slučajno. Danci su zato neprikosnoveni. Eno i onaj u Sidneju je danac, ja mislim. I gledao sam u Kopenhagenu i svuda gde naprave. Imao je sjajan da se ogleda na obali Save, tu na Ušću. Da. Ali je gospodin bilo velika cifra pranja stakala. To. Sećam se definicije. Eto, tada je to ostalo. Evo, metro nema, kad se ode negde, ne svaki put, ali delegacija se vrati i onda na kraju. Pričali smo i o metrou. Aha. Dobro, baš mi je bilo što ste pričali. Što ste razgovarali. Evo i mi. A mi još jednu pesmu. Koju? Ajde, evo ćemo od... Koju ćemo? Od Vita Nikolića. Hoćemo od Vita Nikolića, da plačemo malo. Ne, prvo da zaustavimo zemlju, da siđemo malo, da vidimo kako je okolo. Ajde, dušo. Noćas tako želim da me neko voli. Pregrst nečije nježnosti mi treba. Noćas ću sve da zaboravim i prebolim i da se vratim u naručje neba. Ja sam bio kafanski i više ničiji. I bio pust i prezren, neželjen ko grobar. Noćas bih htio sebi dječaku da ličim i da mi opet kažu kako sam dobar. Divni, Vito. Mi tu predstavu igramo. Jeste. U Akademiji 28. Ne. Igramo je na Brdu. Na Brdu. Ja sam igrala u Akademiji 28. E pa dobro, ponudili su nam bolje uslove gore. Moj divni kolega Nenad Ljubišić i ja. Eto pa, kad se bude sve sredilo, dođite na Brdo. Doći ću da je gledam ponovo. A koja je najlepša Zora? Meni uvek kad neko recituje poeziju, ja pomislim, ne znam, Zora, pa neki divan muškarac, pa mi recituje Vita Nikolića, pa tako sve. Koja je vama najlepša Zora u životu koju ste dočekali? Teško pitanje. Zora nije svanula. Nekad smo iz... u vreme proleća
iz poslednje šanse išli taksijem da gledamo svitanje sa ivice Košutnjaka, iz te šume koju hoće da poseku. A nebo je bilo modro, pa prelazilo, plavetnilo, pa se onda razdanjivalo i onda smo polako silazili. Išli smo na Škembiće u Lastu i iz Škembića na probu hotelje. Sad će vaša Snežana mi se naljuti, ali ja sam od čoveka koji je bio takav zavodnik, koji je zavodio najlepše glumice, persijske princeze i tako dalje. To ste mi pričali u prošloj emisiji, sad neću to da vas pitam. Očekivala Zora. Da li je jedna živa više, brez ti luda? Žive, žive. Proveravala ja neki dan. Žive, žive, žive. Žive živcate. Ne živcate, ali malo živcate. Neku priču bila Zora, pa ljubio se Vinčke biće. Škembići. Od svega ostao za jutro. Za jutro i za mamuru Klajmulje. Ima više kafana kao što je bila, ne znam, Brioni, gde su se ispredale svakakve priče. Ima takvih? Pa, teško. Nema. Ali ima ovako... Ja kad su Brioni stavili loksirana vrata i kad su izbacili iz izloga ove pohvale teleće nogice, prosto nemaš razloga tamo da ulaziš, stavili bele, znaš, i digli cene, pošto ih je Madera uzela ili ne znam šta. Tamo su dolazili akademici, profesori, dekorateri iz ateljea, snimatelji iz televizije, znaš, prosto jedan svet ovako, pogotovo u nedelju kad dođe ovako, profesori iz mnota, su gotovi papci, mico, toko, koroj. Profesor tehnološko bolje našao. A sad nema? Ili ima neka? Ima jedna u ulici Majke Evrosime, tamo u garaži gde Aca Petković. Kod njega. Kod muzeja automobila. Muzeja automobila. A tamo se sad okupljate? Jedno mesto stvarno deluje kao da je u Francuskoj. I tamo ima sve to. Glava u Škembetu, ima papci u saftu, ima pohvani mozak koji ne možeš više nigde ni jednoj kafani da kupiš. A pričate one priče da ovi iz DB-a postave neku prisluškivača, bi imali šta da čuju? Od mene? Od tih ljudi, svih, od vas, šta pričate? Pa, ono što su prisluškivali, sve smo izgubili. Aha. Dok su oni prisluškivali ove pisce u klubu književnika, moj profesor, Milenko i Marić, jedan put smo sa glavnim čovekom za prisluškivanje, jedan kukavac, penzionisani policajac, koji je zaspao, ne može više sedeti. Odveli smo ga i bili kod njega u stanu. Pričali s njim. Kao profesionalci. Pa da. Isto sve. E, Dunja Ilić jeste novinar, ali ona psiholog. Stvarno magistrirala. Da li si ti nas slušala? Imaš ti kao psiholog neko pitanje za Petra? Imam. Hoćete možda da stanem tamo bolje? Ajde, da te vidimo. I da me čujete. Isi nekako psihologa? Jesam. Jeste, stvarno? Da. Je vam nešto pomoglo? Ne, ja sam pomogao njima. Ja verujem u to. Ja verujem. Stvarno mi je bio problem da nađem neko pitanje. Šta bi mogla vas da pitam? Meni je posebno zanimljivo, jednom ste rekli da zamerate ocu što je bio otuđen čovek. I to je nekako, ta roditeljska ljubav i toplota nam je neophodna, ne moram ni da kažem koliko, i kada izostane, onda to ostavi traga na čoveku kasnije. Šta ste vi sebi obećali kao roditelj i kao deda da nećete činiti ono što je vaš otac činio? I čega se onako čvrsto držite? Ja sam taj susret prvi sa ocem imao tamo selu, rekli su mi, ovo ti je otac. Onda je on ostao i ujutro je otišao na bunar i mene su poslali da mu iz jednog roze bokala sipam vodu. On se skinuo pojasa i ovako, ja sipam, on... Što on, kao svi muškarci, duvaju, pu, pu, pu. I dalje je on tako, tu, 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 ali ne pogleda me. Ništa. I ovako stavio ruke i čeka. A ja onaj bokar ovako cijelo vode po njemu. Stvarno. To ladne iz bunara. A on se ovako gleda. Gleda me
kao da me prvi put vidio. To je naš prvi kontakt. To je da zvatio da sam u sin. I nasmeo se. Jeste još neki put ga polili vodom kada vam je zafalila njegova pažnja? Ne, nego sam došao u Beograd, posle sam se ga ponovo upoznao, mada ja sam dolazio u Beograd zimi, ovaj je na raspust. I obećao je bio da će mi kupiti bicikl. I nikad mi nije kupio bicikl. Nikad. I ja kad sam došao, domogao se intervjua, nikad tu priču nisam propustio. Pa sad on, već mi se nalazimo, ja sam poznat, on Perice na Kalemegdanu, više ne predstavljaju mene Arso Božović, nego ovo je otac Petra Božovića. Znaš, ovako malo zabrinut za svoj status. Ja kažem, dobro, to je stvarno, nije važno. I ovaj, on kaže, jednog dana vidi, molio bih te nešto. Ja kažem, šta? Imoj, molim te više da me pominješ za onaj bicikl. Evo, kupit ću ti Volkswagen, nemoj više da mi... Jel kupio vam Volkswagen? Ne. Ali, šta se meni desi? Ovo pitanje. Posle, ne znam, mnogo godina, rešim ja sebi da kupim bicikl. I stanovo sam tu u Admiral Gavrila Principa, na uglu Zagrebačke, one bile radnja, rok, sve ima. Kupim sebi kao trkačku, kao, znaš ono, ali tu, gde. I krenem tim biciklom i nešto me ovde udari, kažem. Jo, idiote, imaš sina, a ocu si dosadio s biciklom. I vratim se i kupim sinu bicikl. Ja moje nikad nisam, poklonio sam ga, a sin se obradovao. Naravno, rašrafio ga, pa sam mu kupio drugi. Normalno. Hvala vam puno. A kako ste slavili rođenje unuka? Isto kao sine, ali malo otmenije. Otmenije, da. Otmenije, dobro. Da, pošto je žensko dete danas, pa... Anđelija. Znam. Pa malo, mislim, otmenije. U skladu s tim otmenije, dobro. Dobro. Šta sam htela još da vas pitam? Čekajte, vidite koliko sam ja pitanja pripremila. E, da, kada ste sebi kupili prva kola? Koja ste prva kola vozili Beogradom? To me interesuje. Imali ste prvi farmerke. Kako ste s kolima? Renault 4. Renault 4. Koje boje? Onaj je žuti, onaj naranđa. Pa tada mi se rodio sin, žena i to baš bilo fini auto, onako, ko čeze, udoban za vožnju. Da vas pitam pred kraj. Nemoj pred kraj, nego ajde tršaj više, Vladiko. Čekajte, Petre, polako. Čekala sam 20 godina ponovo da vas intervjuišem, a vi to tako. Čekaj, vi kako sam lepo napisala. Čekaj, pročitam. Neću da stavljam naočare. Objavi, brate, to. Ne mogu, čekajte, ne vidim dobro. Neću da stavljam naočare, ne gledaju ljudi. Čekajte. Čuvi koji je dio primjer. Dvojka, dvojka. Pa meni su ove dobre. Kako su dobre? Evo vidim. Pa onda mi ispadamo generacija neka. Evo vidiš moja, da ćeš se menjava. Da vidim. Jeste stvarno, još su vaše čiste. Da, sad sam videla šta pišem. Da, redovno pitanje. Postoji nešto što vam sad nedostaje u životu? Ili nešto što ste celog života želeli, a to baš nikako? Ne. Ne? To ne, meni sad nedostaju mi prijatelji. Prijatelji. Počela da me vata onako. Prosto ne mogu da se osvrnem. Imam te telefone, znaš, i ja ih ne brišem, pa onda kad počnem, ma mislim. I onda sam shvatio da čovjek ne stari samo to biološki, nego polako odlaziš sa njime, znaš. I onda posle ti, mislim, glupo bilo, treba mi ne znam koliko da nabrojim sve živo. Ta onda, i to je kao, šta sad nabrajaš i ti ćeš. Hvala Bogu. Polako, lagano. Ja bih volila sad da vidimo jedan insert, nešto što ste vi meni uticali na moju karijeru. Vi ste bili prvi čovek koji je u Balkanskoj ulici pustio suzu. To je bilo tad, pre 19 godina. I možemo da vidimo taj insert.
I'll never forget those wonderful days with her. Stvarno mi recite ozbiljno. Pa evo jedan moment. Jedan moment koji mi je najupečatljiviji ostao, to je kao što je svakom čoveku, mislim. To je rastanak od detinjstva. Jao, jeste. Da Bog gledam. Tečka je morala da ide, mata. Ona je bila u Ameriku, išla brodom da vidi svog bratanca, koga je isto ona podigla. Njegov otac poginuo kao komita, 1918. čak. Kapetan Mihajlo Vlahović, koji je vodio rovačko-moravski na Bregalnicu. Odrastao sam sa njegovom slikom. Prelep čovek, brkovi, sablja ovako, pored. Ne ono nametljivo nešto, nego ovako. Stalo sam ga gledao, šta? Došao je taj dan, došao je tad domaćin i svu tenad potrpao u džak. Došao je moj ujak iz Beograda, rekao da ja idem. Tada sam upoznao oca drugi ili treći put, ne znam. I nove uslove, maćehu i take stvari. Beograd koji je bio divan, divna varoš, koji je bio prekrasan tada, Bože dragi. Je stvarno duhovna metropola, to se osjećalo na svakom koraku. Ali taj, mislim, to jutro... Viš kako kružim, ne mogu da kažem. To ste daš. Eto, mislio sam da mogu da završim, ali... Došao je ujak, da, i u 4 ujutru polazi taj autobus za Beograd. Mora da se idu kolači, ne može da stane tu. Stajala je moja tetka tamo, nemo u onoj... Magli. Onako kao jedna... I kako smo išli, tu sad ide okuka i uja kaže, eno je, stoji, okreni se još jedan put. Ja se okrenim. A ona se već onako stapa sa tom maglom i nestaje. Ja mislim, rodio sam svake godine leti, ali i već sam bio tamo, to je ovde. Mnogo vam hvala. Hvala vam. Mnogo vam hvala. E, hvala ti što si mi rasplakala danas. Nisam imao nameru baš da plačem. Eto, to je bio kraj emisije pre 20 godina. Hoćemo završiti. Kad je isplata? Kad je isplata? Rado, jadna. Opusti se, gotovo je. Idemo. Hoćete vi da kažete gledalcima lako noć? Biće im draže nego da im ja kažem lako noć. Kako da im kažem? Lepo im recite lako noć, da fino spavaju. Gde? Koja kamera? Eno, tamo. Kad kažem? Sad odmah? Sad odmah. Eto, dragi gledalci, videli ste ovu Golgotu sa Vesnom. Pa ako možete da zaspete, ja ga zaspivat neću sigurno. A vama želim prijatan san. E, nije lepo, baš. Kaže se ovako, hvala, gospođo Dedić, uživao sam u ovom divnom razgovoru. A to ću drugi put, posle 20 godina još. E, kad vas bude zvala za koju godinu i pita vas... Ne, neću za 20, nemoj ti ne za koju. Dobro, za 20, ponovo vas zove. Ti ćeš isto imati više od 33. Ja hoću, ja neću u penziju živa da idem. Dobro. Ne, i ja ću isto imati, ne znam koliko ste imali ovde, i ja vas pitam, Petra, šta ima novo? Šta biste volili da mi kažete? Za 20 godina, na početku emisije. Tada? Tada.
Ne verujem. Možda će stići neki najnoviji model ovog telefona. Da. Koji će zameniti čak i voditeljke. Koji će biti već tada promovisan u razrednog starešina. I to će biti to. Da. Mnogo vam hvala. Vidimo se. To je to. Hvala ekipi. L'ekip. Vi ste predivni, znate koliko ja vas volim. Sad si to rekla. Rekla sam i o emisiji, ne izmišljate. Koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na nju.